Kaznik štima, čiji je ovo debi. On je Stefan Simirović! Nikoga, zato me ne diraj, ostavi, stranja sad, ustani i treniraj sa ulice, klonice, poroke sve vlasti, svaki dan, pričanje slepovi trbušnjaci, vezan si, nisi rođen da bi bio drobača, nekom bi da udariš, onda uvek uciča, obeći, ne znači, što mi tako ide na rimama, napravim, već od svoga imena, mnogo puta izigram, ispomu, htjela da, verujem u ljude, ne ti znaš šta je nevolja, ne daj da menja se, pobjedi pobedi je, ložite kontakte, borbe iz blizine, vidim da voliš te borilanske veštine, život će pokušati uvek da te slomi, sportski su uvek šampioni se pokloni, treniraj naporno, probaj da te dostigne, veruju sebe i možeš sve da postigneš, nemoj da predaš se, ne smer da protečeš, maksimum, družina, psihopite pobjede, Ajde, Venja! Ovo je u kanalu.